Mm. Stefane. Czekaj. Stefane, preso. Evoga, došao. Stefane. Ovaj Ivan mi promijenio cifre, neće da mi kaže i odjednom počeo nešto da me psuje tu Oj. i se da je odmah, da je... Sad ni ti, ni njegi razvija se na account. I tebi je promijenio. Pa ja nisam imao. A ja bi sad. Ili je ovaj Stefan ili je onaj Ivan. Sad je sve proću dvojice. Stefane. Otiću dvojice, sad ću doći. Sremo se ust. Retard mali glupi. Ko? Ovaj retard. Koji? Ivan. A pa što? Sad moram mijenjati šifru na svaki server da mi ne bi promijenio. Stavi glasno vlog PvP. Ali to si Promijenio mi je na Second Life u GG. Znanstveni. Tartiran. Je li to pauk čovjek? Ne znam. Šta je bilo? Alo, jesi mi ti promijenio šifru na Brutal? Ne, Stefan je. Šta? Stefan je. Oko znaš. Šta ga kikuješ? Šta ga kikaš, liš?
Nisi ga kika debilu glupi. Alo, Ogi. Ne mogu ga kikat. Moli Marko. Jel te, koja mi je promijenio šifru? Stefan. Okle znaš. A što oni teli da uzmu tebi akaunt da gubiš. Lol. Hvala ti, još vidiš ti sutra u školu. Marko, mi smo ovo snimali za Stefanov YouTube kanal. I da je si troll. Dobro. Sad će ti samo dati šifru. A trebao se čutiš Ognjene. Ali bila bi fora. A ja se si... Joj. Stefanov kanal. A pošalje link, Stefane. Otiši do WC, ali uključi sve snima, valjda. A još ti nisi govorio nešto što bi ovo bilo. A ono je stvat komplikacija, vidiš ti govoriš Stefan. Ali ne, vrate, gledaj kakvi. A šta sam trebao da kažem? Treba da ću... Nisi trebao ni dolaziš, to da se kažeš ne znam. Ali, ajde sad da mu kažemo da nije Stefan, da je rekao drugi. Neću povjerovati. Ajde, dolazim ja. Stefane. Stefane, a ne Marko. Vrati mi šifru, seren ti se usta retardirana, glupa. Ali se tvoja bolje, znači si dalje snima.